Ćao, dobrodošli u Blitz Fit. Danas ćemo u sali istrenirati jedan trening za noge. Takođe, pokazat ću vam vežbe koje možete da radite u kancelariji. Daću vam jedan savet za zdrav obrok i odgovoriti na nekoliko pitanja sa Instagrama. Danas ćemo raditi trening za noge. Radit ćemo 6 vežbi, jednu za drugom. Napravit ćemo minut 2 pauze i krug ćemo ponoviti 3 do 4 puta. Prva vežba je penjanje na kocku. Bitno je da budete blizu kocke, da stavite levu nogu na kocku, puno stopalo podignete se levom i siđete. Jednom nogom ponovite 10 puta. Promenite nogu. Druga vežba je čučanj. Stanite u raskoračni stav, noge su u širini ramena. Otvorite grudni koš i kao da hoćete da sednete na stolicu. Ponovite vežbu 15 puta. Treća vežba zove se dobro jutro. Ruke stavite iza glave, stanite u raskoračni stav, noge su u širini kukova. Spuštate se u pretklon. Ne savijate noge u kolenima. Treba da osetite zadnje lože, listove, gluteus. Ponovite vežbu 15 puta. Četvrta vežba je na izmenični iskorak u napred. Idemo desnom pa levom nogom. Vežbu ponovite 20 puta, znači iskoračite svakom nogom po 10 puta. Spustite se na pod, lezite na leđa, noge savite u kolenima. Podizat ćemo kukove, radimo vežbu most. Kad podignemo kukove gore, stegnemo gluteus jako i zadržimo 1 sekund. Kukove ne spuštamo skroz do poda. Vežbu ponovite 15 puta. I poslednja vežba se zove donkey kick. Žene je mnogo vole zato što je to izolovana vežba za gluteus. Spustite se na kolena i na laktove. Možete biti ili na šakama ili na laktovima. Sve jedno ih. Podižete koleno jedne noge ka gore. Prste okrenite ka sebi. Znači peta gore. Stopalo je zatvoreno. Zadržite gore u gornjem položaju 1 sekund. 10 puta ponovite jednom nogom i 10 drugom. Uradit ćemo nekoliko vežbi koje možete lagano trenirati u kancelariji. Udaljite se malo od stola. Sedite pravo, leđa su prava, a podižemo kolena. Noge su na prstima, da osetimo aktivaciju stomaka. Uradit ćemo 10 puta jednom nogom i 10 drugom. Kad smo aktivirali stomak, sad ćemo odraditi šut. Podignete koleno, idemo šut nogom. Bez spuštanja noge. 10 puta jednom nogom, 10 puta drugom. Ajmo druga noga. Ajmo sad prekrstite nogu. Okrenite se na suprotnu stranu da istegnemo leđa. Ajmo na drugu stranu. Prekrstite nogu. Koleno gurate ka dole, leđa prava. Ispuštamo, idemo grudima ka nozi.
pa se vratite, ajmo udahnite i izdah ka dole. Gurate telo, ali koleno sve vreme gurate ka dole. Ajmo druga strana. Koleno gurate ka podu rukom, grudi, pravo leđa. Ajmo još jednom. Malo da razdrmamo ramena i ruke. Idemo kruži. Može malo i šaka, otvorite, zatvorite. Ajmo ruke ispred sebe, predručenje, pa onda idemo u odručenje, pa spustite. I malo razdrmajte vrat, ajmo kružite glavom. U jednu stranu 5 puta i u drugu. Kada smo se razdrmali, možemo da se vratimo našim radnim obavezama. Sigurno volite da jedete paštetu. Pa hajde da pileću paštetu napravimo sami. Vrlo je lako i brzo se spremi. Skuvajte pileće belo meso, a onda to meso ubacite u blender. Dodajte maslinovo ulje, so, senf i sirovu šargarepu. I blendirajte dok se to ne sjedi. Kada pašteta bude gotova, namažite je na tostiran hleb od celog zrna, koji je izvor ugljenih hidrata. I šta nam još fali? Pa salata. Spremite salatu i začinite je sa hladno ceđenim uljem, limunom ili jabukovim sirćetom. Prijetno! Hvala vam puno što me pratite i podržavate na Instagramu. Odgovorit ću vam na nova pitanja koja su mi stigla. Koliko trening treba da traje? Pa, to zavisi od intenziteta treninga. Ako vežbate HIIT trening, to je trening visokog intenziteta, on ne može da traje više od pola sata. A ako vežbate kardio trening ili trening sa tegovima, on bi trebao da traje negde između 45 minuta i maksimalno sat i po. Da li ću imati upalu mišića? Pa ako ste početnik ili onda kada izađemo malo iz te zone komfora gde se mi adaptiramo pa povećamo ili broj ponavljanja ili težinu, svakako ćemo osetiti upalu mišića, ali nikako ne biste trebali da imate upalu mišića gde vi ne možete da hodate, da su to neki nenormalni bolovi, to znači da je omašan potpuno intenzitet treninga i to nije dobro. Takva upala mišića nije dobro. Šta su to serija, šta ponavljanja? To je nešto što najčešće čujemo vezano za trening. Pa ponavljanja su ono što radimo, na primjer, jedan čučanj, pa koliko puta ponovimo taj čučanj, a serije su koliko ćemo puta ta ponavljanja ponoviti. Znači, uradimo 10 ponavljanja, a radimo 3 serije vežbi. Znači, 3 serije radimo po 10 puta čučanj. Eto, to su serije, a to ponavljanja. Šta treba jesti pre treninga? Pa obrok pre treninga je vrlo bitan. Takođe, daje nam energiju za trening i ne bi trebao da bude preobiman, težak, nešto što će nas opteretiti, da ne možemo lako da treniramo. Trebalo bi da bude jedno sat i po pre treninga, ne bliže. I naravno, ako trenirate nešto posle podne ili uveče, može to da bude i neka užina, na primer, jogurt i voće, tako nešto. Što sir i banana, nešto laganije, opet da dobijemo, da ne budemo gladni, da dobijemo dovoljno energije za trening. Znači, dovoljno daleko od treninga, jedno sat i po i da bude to neki lagan obrok. Pratite me i dalje. Ćao!